Mogu da kažem da u zadnje vreme imamo ljude sa strane koji ovde dolaze i broj stanovnika je oko 300. 310 su bili na zadnjim izborima. Imamo dosta mladih, ima dosta dece. Imamo porodice sa po 3 deteta, što je jako pohvalno. Šta drugo? Normalno da put znači svakome, pa i nama. Gradska uprava, gospodin Vladan nije pomenuo vodovod, s obzirom da smo prešli i preko vodovoda. Vodovod je uložio određena sredstva, tako da smo dobili vodu i higijenski ispravnu i imamo je dovoljno. Dešava se da neka zbog kvarova ne stane, ali ima. Infrastruktura je isto tako bitna, što je jako dobro. Omladina u domu nije mogla da se zabavlja, s obzirom da je bilo sve propalo. Odradili smo ovaj dom i videli ste i sami, ja mislim da je zaista zadovoljavajući. Ovaj put nam znači, to je jedan deo puta, da kažem, glavnih puteva da se spoji selo. A ostala sam vam igralište za decu, s obzirom da tu u selu imali smo ranije, došlo smo im koliko smo mogli mi da odradimo. Ipak tu treba mašina i za to je dogovoreno da se odradi, da se završi igralište, tamo će da se, kasnije će da ga snimite i njega. Tako da, za sada mora se završi. I sa Zoranom, direktorom vodovoda, isto što se tiče vodovodne mreže, treba da se zameni, ali to je sve u dogovoru. Mogu da kažem samo da ova opštinska vlast ispoštovala obećanje koje je bilo i pre izbora i pre toga. U većini slučajeva ono što smo tražili je ispoštovano i dato, s obzirom da mi nismo jedini, mora da imamo razumevanje za gradsku upravu i za opštinu. Iskoristio bih priliku da se zahvalim ljudima koji su, što se tiče od strane opštine, bili tu za komunikaciju sa nama. Ljudi su odradili svoj posao profesionalno, tako da za sad nemamo nikakve probleme.